Ja sam prvi put dobila ovakvu neku vrstu zadatka. Mada je meni Nanka negde kad sam je čitala i u romanu, a i posle u Katinoj dramatizaciji, dosta prepoznatljiva, to sam već pominjala. Mislim, ja sam sa Nankama odrasla, mislim, to su bile moje babe, prababe. Meni je vrlo poznat taj model, mislim, preuzet model nekog ponašanja. Tako da ona meni bila jasna, jer sam imala primere iz sopstvenog života, ali me nije bila laka za savladati je. Mislim, to zna ekipa, zato što prosto to je jedan potpuno, kako kažem, ono, nešto potpuno drugačije zapravo od mene. Trebalo je ući, mislim, u tu Nankinu retoriku i kako je Nanka zapravo uspela da napravi projekat zapravo od svog ono života, kako ga preživeti. Ono što mi je bilo posebno zanimljivo, iako ona žena, mislim, crnog i belog sveta, tako ili nikakvog, meni je najuzbudljivije u celoj toj priči, pored toga što imamo, u stvari je bilo šta su Nankine slabosti, gde se Nanka lomi, šta Nanku dira, da li ja imam prostora u ovoj dramatizaciji da se izborim i za to, mislim. Tako da, ne znam koliko sam u tome uspela, ali čini mi se nekako, što više igram ovu predstavu, da uviđam ta neka mesta gde bi to moglo možda negde da se onako suptilno provuče.